Da li ste nekad postavili za lampu nešto? Bre, kocku nešto da osuši. Bilo više. Prema onako. Boga mi, to će se dobro kod u Beogradu. Pa evo, ovi su pobili iz ovog sada. Kad su 62 bilo. Danas smo napredan. Pobili smo, pobili smo, sad nisam što bi držao. 62 u betonu. Beton, beton, samo beton. Beton, beton. Znaš ti kad mi je ovdje prijatno napredan? Koje je njihov odsir za vikend pick-upom završi. Aha. Hvala, ti gdje nađe sa ovih tih kvar. Da ne hvala, ti ne znam. Aha. Dobri kvar ti je Ovo je sve uspada, da se to ne može. Posto vam, sve tijem dolazi.